Sve važne datume, radosti, tuge, lepe i manje lepe momente u zajedništvu podele korisnici dnevnog boravka za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom u Staroj Pazovi. Upravo na jednoj likovnoj radionici društvo je uz crtanje, pesmu i igru proslavilo 39. rođendan Nataše Lepšanović iz Golubinaca, kojoj je slavlje donelo neizmernu sreću. Mnogo im znači i raduju se, pozdravljaju se kad dođu, ljube jedni druge i baš se mnogo obraduju. Da ima malo, kako da kažem, bar dva put nedeljno, a da više i ne govorim, to bi im bilo veoma drago. Baš uživa i raduje se i spremila se i uzbuđenje i u njoj, a normalno i u meni kao majki, što mi je drago ovde sa njenim drugarima da proslavi. Juče me je Mirjana Sokolović pitala, kaže, Marijana, šta da joj kupim? Njoj je dovoljno jedan rajf ili šnalica. Ona se tome obraduje jako mnogo, mnogo. Znači, ne treba neki veliki poklon, sitnica, ali to je njoj iz srca da iskoči. I uvek zna od koga je šta dobila. Pamti. Pamti, da. U okviru projekta Centra za socijalni rad Moj kutak u gradu, za članove kutka organizuju se razne vrste radionica zbog kojih oni jedva čekaju četvrtak. Ja već 4 godine radim sa njima, sve su bolji, ukapirali su kako funkcioniše i zadaci su za njih sve teži i teži. Danas smo radili vitraž, bili su jako precizni, skoncentrisani i žive za ovaj četvrtak, odnosno svaki četvrtak. Moram da kažem, ne znam da li je Mirjana naglasila, ali evo mi ovu radionicu radimo do maja meseca i to je zaista maltene cela godina i oni žive za ovaj četvrtak i za ova dešavanja. Većina i nema priliku da sa nekim svojim društvom proslavi rođendan, neko čak i nema porodicu ako je na smeštaju, tako da to bude vrlo lepo, bude i dirljivo. Desilo se da smo i prošle nedelje, odnosno prošle četvrtak, imali proslavu jednog rođendana 58. jer oni su, evo tu, kako već i znate, projekat Moj kutak u gradu je za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom, znači od 26 do 65 godina. Okupljamo se 3. godinu za redom. Ove godine pomenuti projekat finansira lokalna samouprava. On je od velikog značaja za sve sugrađane sa smetnjama u razvoju na teritoriji Staropazovačke opštine, jer im je to ponekad jedini prozor u svetu.